Moje ime je Ivan Kosogora, sa mnom je danas Aleksandar Marinković. Ukoliko želite da naučite više o vinu, ukoliko želite da zakoračite u vinski svet, ali ne iz onog ugla da se napijete, nego već iz ugla hedonizma, da naučite koje sve vrste vina postoje, kako se pravi vino, kako se čuva vino, šta znači suvo vino, šta znači slatko vino i kako teče taj proces. Danas u podcastu imali smo priliku i da degustiramo dve različite vrste vina, penušavac i crveno vino. Da li u Srbiji postoji crno vino ili ipak postoji neki drugačiji termin, to znaćete takođe u podcastu koji sledi. Ja sam neizmjerno uživao, naučio toliko toga od otvaranja vina do toga kako vino, odnosno kako čaša utiče na ukus i miris vina, verovali ili ne, ima neverovatne efekte. Sve to saznaćete u podcastu. Pre nego što krenemo, želim da se zahvalim našim sponzorima. Ako želite više energije za mozak i za mišiće, više fokusa, bolje pamćenje i bolje rezultate na treningu, kao i brži oporavak, onda svakako treba da saznate više o kreatinu. A također uz kod Kosogor, koji možete iskoristiti neograničen broj puta, dobijete 10% prilikom kupovine. Link se nalazi u opisu. Drugi sponzori u današnjoj epizodi jesu pasta Marco Polo, moja omiljena pasta. Ova testenina je ručno pravljena, bez veštačkih aditiva i dodataka, najrazličitiji oblici postoje i svake nedelje se prave neki novi ukusi. Iskoristite kod Kosogor i dobijete 10% prilikom naručivanja na sajtu. Osetite pravi ukus italijanskog restorana u svom domu. Link je također u opisu profila. Hvala vam i uživajte u podcastu koji sledi. Aleksandar Marinković, ekspert za vino, ili ekspert, prava reč? Uf, ja... Poznavalac vina, pa recimo, ljubitelj vina. Recimo, da, da. Poznavalac, ljubitelj vina, sommelier i edukator. Sommelier, ok. Ajde da krenemo, rekao sam ti pre nego što smo upalili kamere, da sam ja prvi koji 3 godine u ovom podcastu priča, nemojte da se napijate, nemojte da se alkoholišete, alkohol nije dobar. Međutim, ti si mi rekao jednu super stvar, da se vino ne podrazumeva toliko u alkoholno piće koliko u hranu, deo iskustva, užitak, hedonizam, toliko stvari. Odakle krenuti ovu priču sa vinom? Da, u biti vino ima alkohol, to svi znamo. I neki novi trendovi podrazumevaju da se radi na bezalkoholnim vinima, ali to se prosto ne smatra nečim što je polje mog delovanja ili delovanja bilo kog ljubitelja vina, pravog ljubitelja vina. Da, neki na vino gledaju kao na hranu i čak i u nekim klasifikacijama se vino predstavlja kao prehrambena stvar. I negde način na koji se ja bavim vinima jeste upravo sa nekim hedonističkim pristupom. Za mene je vino mnogo više od alkoholnog pića. Postoji toliko zanimljivih stvari i prosto u nekom trenutku u moje vinske karijere sam izjavio jednu stvar koja je ostala jedan citat kojem uvek volim da se vratim. Svet vina je okean znanja i dubok je onoliko koliko ste vi spremni da zaronite. Znači, sasvim je dovoljno da ponekad naučite najosnovnije stvari vezane za vinski bonton i da uživate u vinu. A neki će otići mnogo dalje, edukovaće se na razne načine, kupovaće ozbiljnu literaturu, prolaziće raznorazne kurseve, profesionalne obuke i prosto vino može čak i da im postane profesija, osim pasije. Tako da, to je neki način na koji ja vidim vino. Tebi je zapravo vino profesija. Jest, da. Danas je vino za mene i profesija, pored toga što ga izuzetno volim i sve što ima veze sa vinima. Ja sam sertifikovani sommelier, ali danas mnogo više radim kao vinski edukator i u neku ruku ambasador vina, ambasador vinske kulture. Prosto ta stranica koju sam pokrenuo ima za cilj da što veći broj ljudi inspiriše da zakorače u svet vina. Kada sam počinjao, tako sam zapisao jednu rečenicu, to je negde bio moj cilj. To znači da sam se ja već više od 10 godina edukovao i kroz razne profesionalne obuke došao, eto da kažemo, na neki nivo da sada mogu bez problema da to svoje znanje delim sa drugima i negde je moj pristup bio malo drugačiji od samog starta, a to je da narodski, prostim rečima, odgonetnem neke vinske nedoumice, da raskrinkam neke vinske mitove i da prosto možda ljudima olakšam taj prvi korak, a nakon prvog koraka to sve ide mnogo, mnogo lakše.
Hedonizam se nekako povezuje sa bogatstvom, sa luksuzom. Da li za dobro i kvalitetno vino čovjek mora biti bogat i izdvojiti velike količine novca, ili je to samo još jedna od predrasuda možda o tome? U današnje vreme to postaje predrasuda. Nekad ranije to možda bilo tako, pre nekoliko decenija ili možda stotina godina, s obzirom da je vinogradarstvo i vinarstvo ima izuzetno dugu tradiciju i ta kultura ispijanja vina se, eto, da kažemo, širi vekovima. Međutim, danas je proizvodnja vina, znači i što se tiče vinogradarstva i same tehnologije proizvodnja, toliko evoluirala da više nije nepristupačno, dakle, pristupiti nekim izuzetno kvalitetnim i vrhunskim vinima. Negde ono, neka cena koju ja često volim da spomenem, to je negde vi već od 5-6 eura možete da pijete kvalitetna i vrhunska vina. Kako je to moguće? Upravo zbog nauke. Nauke je tehnologije koja konstantno napreduje. Da li je uvek cena odraz kvaliteta? Nije, kao i mnogim drugim stvarima u životu, ali poenta priče je da ljudi treba da se opuste i da krenu da istražuju svet vina upravo iz tog nekog nižeg cenovnog ranga, da koriste vinske manifestacije, salone i sajmove gde mogu da probaju veći broj vina za cenu jedne karte i na taj način negde otkrivaju sebe, svoj ukus, jer na kraju jedan pametan čovjek, vinar iz Slovenije, je rekao: vino to ste vi. Znači, nije bitna cena, bitno je kako vi doživite to vino. A opet ono što sam na početku rekao, vino nije samo ono što je u čaši. Vino je mnogo više od toga. Šta čini, sad si rekao, kvalitetno vino? Šta čini jedno vino kvalitetnim? Ne bih da previše ulazim u neke detalje, ali kvalitet vina, možda jedna reč koja bi najbolje oslikala kvalitet vina, jeste balans. To znači da kada pijete to vino, da vi u njemu uživate i da vam ništa ne smeta. Opet, ne postoji univerzalni odgovor šta je kvalitetno vino, jer zavisi od ličnih afiniteta. Neke osnovne komponente vina, poput kiseline, količine zaostalog šećera i alkohola, neko voli malo kiselija vina, neko voli malo slađa, tako da negde lični afinitet je ključ. Ali kada govorimo o kvalitetu, jedna stvar je izuzetno važna, a to je da grožđe od kog vino nastaje bude zdravo i vrhunskog kvaliteta. Jer od lošeg grožđa nikako ne može da se napravi dobro vino. To je negde ključ. I zapravo se zato i kaže da vino nastaje u vinogradu. Čekaj. Znaš da postoji ono da što je starije vino, to je bolje? Sad ti uopšte nisi spomenuo to, ja sam išao u nekom tom pravcu. Šta je sa tim? Je li to istina? Pa to je još jedna od onih vinskih zabluda o kojima ja volim da pričam. Jer, objasnit ću i zašto. U današnje vreme se većina vina, 95, 6, 7% vina, proizvodi tako da bude konzumirana u prvih 2, 3 ili 5 godina. Verovali ili ne. Zašto? Svesni smo da danas mnogo brže živimo i prosto nemamo vremena da čekamo toliko dugo. Nekada ranije, recimo sredinom 20. veka ili u drugoj polovini 20. veka, tradicionalnije vinske zemlje poput Italije, Francuske, Španije, jel tako, i neki njihovi, da kažemo, najbolji ili elitni proizvođači vina su se trudili da prave vino tako da ono bude otvoreno za 10, 20, 30, 50 godina. Međutim, danas se taj trend izuzetno promenio. Dakle, danas vinari prave sveža voćna vina koja mogu da se, u kojima možete uživati mnogo, mnogo ranije. Dakle, taj trend i brzina življenja je uticala i na vinsku industriju. I dalje postoje neka vina koja se prave na taj način, ali ih ima mnogo malo. Tako da, ta rečenica da je vino što starije, to bolje, je slučaj u veoma, veoma retkim situacijama danas. Zato što vino samo po sebi ima neograničen rok trajanja. To ćete primetiti na poleđini gotovo svake vinske etikete. Međutim, vino kvalitativno gubi posle određenog vremena. Jer kao i čovek, vino ima svoj put sazrevanja, tačku vrhunca i nakon toga kreće da polako pada. Kako to da znamo? Nije lako, potrebno je i malo iskustva i prosto vreme da se uđe malo u tematiku, ali ključna stvar je upravo to što ja često ljudima preporučujem, da ne čuvaju predugo bocu vina.
bolje da otvorite, da je popijete ako niste sigurni da li je pravi trenutak ili nije. Prosto što duže čekate, veća je šansa da će vino proći taj svoj vrhunac i izgubiti na kvalitetu. Neke praktične stvari, da ne ostanem previše uopšten, bile bi da bela i roze vina treba piti što ranije. Znači ona se piju u principu sveža u prvih godinu, dve, tri dana. Retka bela vina, retko koje belo vino može da stoji duže od 5, 10, 15 godina. To je zaista retkost. Dok crvena vina su ta koja imaju veći potencijal za odležavanje i kod njih je to najčešće 3, 5, 10, 15, 20 godina. Ali opet kažem, to preko 10 godina je zaista, zaista danas retkost i to su najčešće vrlo, vrlo posebna vina od posebnih sorti grožđa iz posebnih regija spravljena na veoma poseban način. Takav je trend i ja volim da iskomuniciram to sa ljubiteljima vina da prosto ne bi bili razočarani u nekom momentu. Dakle, što starije, to bolje danas u veoma, veoma retkim situacijama. Mi imamo i onu izreku kao kada nekome želimo da damo kompliment, pa kao ti si kao vino, što si stariji, to si bolji, ali vidiš ti sada. I jednu stvar isto si rekao koja mi je zanimljiva, to sam pre neki dan razmišljao, ne znam da li je samo do mene. Ali, ako dozvoliš, da. Ja sam možda tu izreku samo malo da unapredimo. Ti si kao najbolja vina. Što starije, to bolje. Jer nisu sva vina, što starije, to bolje. To je negde možda mali dodatak na tu izreku. I onda ako, možemo da je koristimo. Ako nešto treba da čujete u podcastu, to je bilo. Ove, ali rekao si bela, roze i crvena. A kod nas se dosta koristi izraz crno vino. Tako da li je. Postoji crno vino? To sam pre neki dan razmišljao kada smo, ti ja smo se čuli, on se ono, i razmišljam, rekao, znaš, u Americi ti stoji red wine, rose i white wine. Nema crno vino. Ako nas imaš, to ćeš crno ili belo? Vrlo interesantna tema i baš jutros sam pravio neke planove za moje naredne objave na Instagram stranici i jedna od tema je bilo upravo to. Mislim da je kod nas na ovim prostorima to prosto jedna lingvistička dilema. Kada kažemo crno ili crveno vino, svi mislimo na isto. Dakle, to je vino nastalo od crnog grožđa koji ima tamnu boju, je li tako? Međutim, u profesionalnim krugovima, u restoranima, vinotekama, među somelijerima se mnogo više koristi termin crveno vino. Dakle, prihvaćeno je to nešto iz, ajde da kažemo, nekih drugih jezika. Međutim, na ovim prostorima često čujemo naše bake, deke ili prosto starije ljude kako govore da je vino crno. Po meni nije uopšte neispravno reći crno vino, kao što nije ni 100% ispravno reći crveno. Dakle, prosto su to termini koje možemo koristiti u svakodnevici. Postoje razni argumenti. Neko će reći, jedan od čestih odgovora na to pitanje je zapravo vino je boje Isusove krvi i nikada ne može biti crno. Dakle, vino je crveno. Međutim, postoje oni drugi koji kažu ne, mi ne želimo da prihvatimo te trendove koji nam nameću iz inostranstva, pod znacima navoda. Mi ćemo nazivati, kao što smo oduvijek nazivali, crno vino. Postoje zemlje u kojima se kaže crno vino. Recimo Španija, tamno vino, vino tinto, na primjer. Nije svuda crveno vino. Tako da, to je jedna otvorena dilema po meni. Šta odgovorim mojim učenicima, pod znacima navoda ili pratiocima, ja im kažem, više koristite termin crveno vino i ja ga koristim više jer je nekako meni lakše, tako sam naučio prosto kroz sve te moje obuke i tako dalje, ali kada neko kaže crno vino, to nije razlog da mu se podsmevate ili da ga ispravljate, zaista nije i neće da ga uhapsi vinska policija. Sad si spomenuo religiju i da li imaš ideju kada je napravljeno prvo, da li imaš tu informaciju u stvari? Odakle seže? Nekako se vino provlači kroz religiju i kroz istoriju. Da li znaš kad je možda napravljeno prvo vino po nekoj evidenciji? Pa da, po nekim saznanjima, pisanjima i tako dalje, govori, ajde da kažemo, ti izvori koje danas imamo dostupne govore da je nešto što je verovatno bilo vino. Preteča vina. Preteča vina proizvedeno negde 8000 godina pre nove ere. I to je ono čemu ja često volim danas da pričam. To sigurno nije bilo slično ovome što mi danas pijemo. Dakle, prosto kvalitet, tehnologija, sve se to mnogo, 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 mnogo unapredilo. Ali vidite sami, 8000 godina je neverovatno dug period. I zato ja ono vraćam uvijek na početak, vino je mnogo više od alkoholnog pića ili fermentisanog grožđanog soka.
Ne, vino je priča, vino je tradicija, vino je podneblje. Znači, nije isto da li vino dolazi iz Južne Amerike ili recimo iz Francuske, na primjer tradicionalne neke. Postoji dosta, dosta razlika i često se spominje reč teroar. Teroar je faktički, ajde mi možda najlakše možemo da ga prevedemo kao podneblje. Odnosno, sve ono što utiče na to kako ćemo mi doživjeti jedno vino. Počevši od vremenskih uslova i klime, zemljišta, ali ono što je uvek veoma bitno spomenuti, to je čovek. Znači, čovek je deo podneblja i čovek daje negde finalnu odluku kakvo vino želi da proizvede. Ali u saradnji sa prirodom, jer česta rečenica koju ćete čuti jeste da je vinograd fabrika pod vedrim nebom. Znači, čovek u korelaciji sa prirodom proizvodi taj božanski napitak. I ta tradicija koja traje hiljadama godina upravo i dovela do toga da danas imamo mogućnost da pijemo najbolja moguća vina koja su se ikada proizvodila. I mislim da treba da budemo srećni zbog toga i to je negdje razlog zašto se vinska kultura ubrzo naširi, čak i kod nas, i ljudi sve više žele da nauče, da razumeju vino. Prosto rečeno. I naravno, sam razvoj i širenje vinogradarstva i vinarstva može da se prati istorijski i tu je možda nešto najzanimljivije što ljudima često ostane onako u glavi, podela na stari i novi svet. Stari i novi vinski svet. Stari svet u vinskoj terminologiji bile bi tradicionalne vinske zemlje, odnosno zemlje gde je odakle sve počelo ili one koje su imale prvi, da kažemo, ne pristup vinogradarstvu, ali prvu tradiciju uzgoja vinove loze i proizvodnje vina. I tu podrazumevamo naravno odakle sve počelo, a to je taj Evroazija, odnosno Moldavija, Gruzija, i odatle se sve polako širilo. Kako su se širile određene kulture i određena carstva, imperije i tako dalje. Tu naravno ubrajamo i Francusku, Italiju, Španiju i mi smo ovde u biti deo starog sveta, iako ćemo kasnije malo pričati o tome šta se sve ovde dešavalo. Dok s druge strane, zemlje novog sveta bi bile one gde je vinova loza donešena tek kasnije. Kako su se širili prosto kulture i na druge kontinente i vinova loza je pronašla svoj put i to bi bili naravno Australija, Novi Zeland, Južna Afrika, zemlje Južne Amerike i recimo Severne Amerike. Tako da to je interesantna tema, stari i novi svet, i stilski se ta vina zapravo razlikuju. I često ćete čuti someljere kada recimo imaju blind tasting, odnosno degustaciju na slepo, da će negde izvlačiti zaključke i reći, aha, ovo vino me više podsjeća na stari svet. Jer negde u biti vina starog sveta su elegantnija, umerenija, svedenija, zaokruženija. U vinskom terminologiji se to kaže elegantnije. Znači sve je onako negde tu fino posloženo, nigde ništa ne štrči, ništa ne pljušti same čaše. Dok s druge strane, vina novog sveta su se pozicionirala tako što su, ajde da kažemo, suprotnost. Kod njih je intenzitet u svakom pogledu izražen, intenzitet mirisa, intenzitet ukusa. Ta vina nisu toliko upeglana, kako se kaže vinskim rečnikom, nego dozvoljava se i da imaju malo, da negde nešto malo štrči, ali imaju onako neki karakter robustan. I na taj način se prosto pravi neka paralela. Naravno, danas evolucija tehnologije proizvodnje vina je dovela do toga da više nije tako lako napraviti te razlike, jer ima recimo vinarija iz Francuske koja želi da plasira stil novog sveta. Dok s druge strane postoji vinarija recimo iz Kalifornije koja ceni, poštuje tu tradiciju starog sveta i tako stilski neguje svoja vina. Tako da te linije nisu baš jasno posložene u svetu vina, ali to je negde lepota i čar. I ajde kažemo misija svakog ljubitelja vina da to istražuje i da saznaje, da pravi neke nove, da otkriva neke nove mirise i ukuse. Da li ti više voliš stara vina, starog sveta ili novog sveta? Kao lično? Hajde da budem politički nastrojen. Zavisi. Rekao bih bela vina novog sveta, a crvena vina starog sveta. Znači, kod belih vina volim tu ekspresiju. Volim da onako budu malo intenzivnijeg mirisa. Pogotovo nešto što ja najviše volim jesu sauvignoni sa Novog Zelanda. Znači, sorta sauvignon beli, sauvignon blan sa Novog Zelanda. To su vrlo specifična vina i svako ko želi da proba nešto drugačije, to je moja preporuka.
S druge strane, zašto više volim crvena vina starog sveta? Zato što volim tu eleganciju, tu finoću. Ne tražim nužno da vina budu izrazito puna, teška, ekspresivna, nego mogu da budu onako malo laganija, voćnija, da tu nema previše uticaja drveta i tako dalje. Pričat ćemo malo o stilovima kasnije, verujem. Jel imaš neko ime nekog vina, belog vina koji može kod nas da se nabavi i, i tvog omiljenog i nekog crvenog vina? Pa što se tiče novozelandskih sovinjona, nažalost kod nas nije spektakularna ponuda. Čuveno ime je Cloudy Bay. Međutim, cena te boce je po meni previsoka. Ja to vino veoma, veoma retko kupujem, moram da priznam. Ali gde god vidite novozelandski sovinjon, čak jedno vreme se pojavio u nekim marketima. Konkretno Lidl je imao neku svoju etiketu novozelandskog sovinjona koji je bio vrlo pristupačan i uopšte nije bio loš. S druge strane, kada su crvena vina u pitanju, ne bih izdvajao nikog posebno, ali bih sortno, preporučio bih sorte. Pinot Noir je, ajde tako da kažemo, neki ga zovu kralj crvenih sorti, ali on, da li je kralj, on je više dosegao jednu toliko veliku popularnost da su najprestižnija i najskuplja vina od Pinot Noira. I tu mogu da preporučim, mala digresija, film Sideways. Mislim da su ga naši preveli Stramputica. Gde se puno, puno govori o Pinot Noiru, a jedna druga sorta, zbog samo jedne scene u tom filmu, je doživela potpuni krah. Pogotovo u Americi, a kasnije i globalno. Tako da ljudi treba to da pogledaju, da vide malo pasiju koja je vezana za tu sortu. Pinot Noir preporučujem jer su to onako elegantna, voćna vina. Ako idete na neku mlađu godinu berbe, recimo 2020, 19, 18, dobit ćete upravo to, voćnost, eleganciju i tako dalje. Dok s druge strane, ako idete na malo starije berbe, ono što smo malo prepričali, ta sorta više zna da da onako malo zemljanije tonove, pečurkaste, prosto menja se sam stil vina u zavisnosti od toga koliko je dugo odležavalo. Eto, neka budu to preporuke. Sauvignon Blanc sa Novog Zelanda, Pinot Noir iz neke zemlje starog sveta ili čak i lokalno, zašto da ne, i da ne zaboravim jednu bitnu stvar, a to su naše autohtone sorte. Donio sam jedan penušavac od, verovali ne, Smederevke. Znamo kako je Smederevka deklarisana u prethodnim decenijama. Nije sorta od koje mnogi očekuju nešto spektakularno. Međutim, ovo je jedna veoma fina izvedba, to je biser od vinarije Aleksić, dole okolina Vranja, odradili su penušavac od Smederevke tradicionalnom metodom. Šta to znači? To znači istom metodom kojom se proizvode šampanjci. Znači potpuno isti način, samo urađeno ovde kod nas u Srbiji i od naše sorte. Tako da moj predlog da ja ovu bocu polako otvorim, da probamo to vino i preporučio bih još jednu crvenu sortu, autohtonu, koju ćemo kasnije probati, a to je Prokupac. Malo ću kasnije više reći o ovom vinu koje ćemo piti i za to sam pripremio jedan poseban eksperiment, ali to ću ti reći malo više kasnije. Sada ću pristupiti otvaranju. Dok pričaš o tome, sad kad si spomenuo Pinot Noir, meni je u Americi, ja volim da popijem bele glase, sad mi je žao zašto sam kupio sam flašu koju sam hteo da ponesem, ali nismo imali mesta u ovaj koferu, ne znaš. Ali kako se zove, to bi bilo fantastično da probaš možda sledeći put. Možeš opet da dođeš da malo degustiramo i da pričamo. Znaš, mislim da ti se dopadne. Fenomenalno je. 2020. Santa Barbara County, znači lokalno je tu kalifornijski. Toliko je, što ti kažeš, upeglano i lepo i prosto sa uživanjem. Znaš, ja sam iz te neke generacije koja nije pila mnogo vina, 94, pogotovo kao klinci, ti ne razumeš vino i tako dalje. Meni vino bilo kao, popit ću ga na slavi, ono što moram kada dođem uz žito. Može? Izvini što te prekinem, ne znam da li oni koji budu gledali ovo. Da. Otvaranje penušavca nije toliko teško, ali par koraka je bitno ispoštovati. Ajde. Prvo, evo, ja ću usmeriti tamo gde nema nikoga, da ovaj čep ne može bilo koga da povredi. Primetit će gledalci da sve vreme držim palac na samom čepu. Pritisak u ovoj boci je sada negde oko 3,5 bara. U samom procesu sekundarne fermentacije, znači ovo vino je nastalo tako što su se desile dve fermentacije. Prva fermentacija je ona kada nastaje mirno vino,
Znači, obično belo vino, ajde tako da kažemo. Međutim, šampanjski proces, taj tradicionalni proces proizvodnje mehurića podrazumeva da druga fermentacija se dešava u boci. To znači da se mirno vino naliva u bocu zajedno sa određenim likerom koji sadrži šećer i kvasac i u boci kreće druga fermentacija. I CO2 nema gde da ode, ugljen dioksid, i tako se stvaraju mehurići. Zato su šampanjci i vina nastala tradicionalnom šampanjskom metodom malo skuplja od proseka. Ljudi primete da je proseko dosta jeftin, pristupačan, ali zato što se on proizvodi potpuno drugačije. Kod njega druga fermentacija se odvija u tanku i faktički samo se razliva u boce. Čar šampanjaca i penušavaca nastalih tradicionalnom metodom je upravo to što mehurići nastaju u ovoj boci. Ova boca je specifično baždarena da može da izdrži pritisak i do 7-7,5 bara. Jer kad se ta druga fermentacija unutra dešava, ta količina mehurića podigne faktički CO2 pritisak na 6-6,5 bara. Zato ja držim sve vreme palac i gore čvrsto držimo, bocu ćemo rotirati, evo ja recimo ka sebi, odaberete jedan smer, vrtim je ka sebi i za razliku od trka Formula 1 raznoraznih proslova, cilj u ovom užitku jeste da se što manje čuje ovaj otvaranje i da što manje mehurića ode iz boce. Mi smo ga lepo raskladili, ovaj čep uvek može da bude interesantan kao uspomena. A ja ću odabrati srednju čašu za ovo vino, a kasnije ću ti objasniti zašto. Još. Ima specifično jedan YouTuber sada, vrlo popularan, koji upravo to kaže. Znate, ono u restoranu kad vam sipaju malu količinu da probate, da vidite da li je vino ispravno, on kaže sipaj, druže, nemoj to meni, te fore. Tako da, o tome ćemo isto malo pričati, o tom bontonu u restoranu. Šta radimo sada, pričaj mi. Ovo nije tipična čaša za penušavce. Ljudi su na našim prostorima navikli da penušava vina piju iz onih veoma uskih, takozvanih flute čaša. I ta čaša je dobra samo zbog mehurića. Znači, u njoj će mehurići biti, imaće najlepšu prezentaciju, najlepše ćete ih videti, međutim, nećete moći lepo da pomirišete, okusite vino. Ja volim da penušavce pijem iz ovih malo širih čaša. Jer generalno degustacija vina podrazumeva, ajde tako da kažemo, uživanje svih čula. To je onaj hedonizam o kom smo pričali. Prva stvar kod degustacije jeste da malo izanaliziramo boju. Boja može dosta toga da nam kaže. Recimo, kod belih vina, što je boja tamnija, to je vino starije. Vrlo interesantno. Najčešće je to razlog. Znači, kako ova boja bude odlazila ka nekoj tamno-žutoj, zlatnoj ili čilibarnoj boji, znaćemo da je došlo do određenog starenja i oksidacije. To znači da kiseonik faktički negativno utiče na samo vino. I to je ono što smo pričali na početku, da ne treba predugo čuvati vino. Kada pogledamo boju, zašto je gledamo? Prosto da vidimo da li je sve u redu sa vinom, da mu je boja zdrava, da nema ničega u čaši, jel tako? Šta znači zdrava boja, kad kažeš? Boja... Nezdrava boja bila bi boja bakra, ono čilibarna boja. To znači da je vino oksidiralo. Znači, ako naručite belo vino u restoranu i dobijete nešto što je izrazito, izrazito tamno, znači da se desila oksidacija. U velikom broju restorana će to i sam somelijer ili konobar primetiti i zameniti vam bocu, ali nekada ćete prosto morati i vi to da kažete. Obratite pažnju kada kupujete bela vina ili ih naručujete, koja je godina berbe. To je ono što sam rekao na početku. Recimo da bela vina negde nakon 5 godina veliki broj belih vina dosta ubrzano gubi na kvalitetu. U smislu, taj kiseonik loše utiče na odležavanje vina. Sad kad kažeš godina berbe, kada piše na recimo Prokupac sada 2018. To je godina berbe ili godina kada je stavljeno vino u bocu? Ono što vidite na frontalnoj etiketi, kada postoji samo godina, to je godina berbe. Znači godina u kojoj je grožđe ubrano. Pozadi na etiketi ćete vidjeti kada je vino punjeno. To je datum punjenja i tu najčešće stoji datum. Kod naših vina sa ovih prostora najčešće stoji datum punjenja. U 99,9% slučajeva. U inostranstvu nije svuda zakonski definisano da mora da stoji, ali zašto je simpatično obratiti pažnju na te godine? Zato što kao što vidiš na toj boci, na primjer koju ti sada gledaš, berba je 2018. A pozadi mislim da je datum punjenja negde 21. 27.8.2021. Eto, znači, grožđe je ubrano u oktobru, novembru, je li tako, kad je ovde kod nas berba.
2018. a vino je upunjeno u bocu tek, pa koliko, skoro 3 godine kasnije. Da. To je ono odležavanje o kojem smo pričali. Znači, pre flaširanja vina, pogotovo crvena, odležavaju najčešće u drvenim sudovima, jer to drvo, plemenito drvo, plemeniti hrast, oplemenjuje i miris i ukus samog vina. Imamo kasnije ovaj prokupac koji ćemo probati, koji odležava u drvetu i vidjet ćeš, to se onako veoma, veoma lepo osjeti i na mirisu i na ukusu. Degustacija, drugi korak, da bi, jel tako, uključili još jedno od naših čula, jeste miris, koji je po meni možda i najvažniji deo degustacije. Jer mnogi ljudi ne znaju da bez nosa ne mogu da osete ukus. Ja nisam to znao. Probaj da sutra, ne znam, uz neki sok od naranđe ili bilo šta što jedeš ili piješ, zapušiš nos. Ti zapravo moći ćeš da osjetiš samo one osnovne stvari, a to je da li je to slatko, slano, ljuto ili kiselo. Nećeš moći da razlikuješ, recimo, osim po teksturi, na primjer, krompir od luka. Lupio sam. Ali je to specifično. Zato je, neki znaju da kažu, pa to mi je snobovski, ja mirišem vino, uzmem to, druže, popijem ko čovjek. Međutim, taj miris znatno, znatno podiže celokupno iskustvo na mnogo viši nivo. Evo, možemo zajedno da pomirišemo ovo vino. Obavezno. Kako ti se čini? Lepo mi miriš. Ima neku aromu. Sad neću ja da lupam neke izraze. Ti uvodi. Nema to. Ja, najčešće ono što kažem ljudima, tu ne mogu da pogreše. Znači, to je izrazito subjektivna stvar. Tu ne može da se pogreši. Neko ko bi rekao sada, ja ne mogu ništa da osetim. Ok, ajde da pričamo o tome zajedno, jer čak i vrhunski somelijeri, znači stručnjaci koji se bave vinima decenijama, koriste takozvani proces autosugestije ili sugestije. Naprimjer, na mojim radionicama, koje radim sa polaznicima, desi se da ljudi onako budu stidljivi, međutim, naprimjer, sad ja tebi kažem ovako nešto. Ovdje mogu da osjetim onako blagi, fini miris citrusa, zelene jabuke, neke onako malo nezrelije kruške, možda blagi, blagi miris koji podsjeća na tost, prepečeni hleb. Sam te pronašao? Osjetio sam jabuku. Ok, to je sasvim dovoljno. I najčešće se desi upravo to, da kada krene neko kaže, meni miriše na jabuku, javi se sa druge strane, jao da, stvarno jabuka. I to je, ta sugestija je izrazito važna i zato na svim edukacijama, uglavnom i kursevima vina, dobit ćete jedan takozvani svet aroma, odnosno listu tih takozvanih deskriptora mirisa, ukusa, aromatike, koja može da vam pomogne. Jer i vrsni somelijer kada proba vino na slepo, on ga analizira tako i ide deduktivnom metodom. Najčešće ide šta ne osjećam, ako ne zna odakle da krene. I to dosta, dosta pomaže. Međutim, za ljubitelje vina prva stvar i najosnovnija jeste da li vino miriše prijetno ili ne. Ovo je definitivno prijetno. To je ključ. Onda kasnije možemo da analiziramo dalje. Uopšte, za kompletan užitak nije presudno da li ćete vi osjetiti nešto ili ne, ali ćete mnogo više uživati tokom vremena kada se osnažite i kada budete lakše plivali kroz te deskriptore. Treći korak je ukus. Tako da, pušte muziku mi. Kiselo? Da. Zadržava se na jeziku. Mm-hmm. Greje malo. Ali ja nisam neki Ono što je specifično, ni ti ni ja nismo ništa jeli pre ove degustacije, što će još više da nadraži receptore. Znači, faktički osjetit ćemo mnogo više nego da smo nešto jeli pre same konzumacije vina. Jedna od stvari koja je bitna da ljubitelji vina ili oni koji to planiraju da postanu razumeju, jeste da hrana utiče na to kako ćemo doživjeti vino, kao što i vino utiče na to kako ćemo doživjeti neku hranu. To znači da, recimo, ti i ja sada nismo ništa jeli, naša nepca nisu pripremljena za ovaj nivo kiselina. Znači, logično je da će ovo vino ostaviti malo kiseliji utisak na nas. I to je sasvim ok. Osim toga, ovo vino u sebi ima, verovali ili ne, zaostalih šećera, i sad ću ti tačno reći otprilike koliko, tradicionalna metoda,
oznaka koja kaže extra brut. To znači da ovo vino ima manje od 6 grama zaostalih šećera ili dodatih šećera. Kod penušavaca su to najčešće dodati šećeri, jer je to dozvoljeno. Kod mirnih vina nije dozvoljeno. Te oznake na penušavcima zapravo označavaju koliko šećera ima u samom vinu. Ovdje imamo, ja mislim, 5-6 grama šećera kod ovog bisera, ali smederevka je samo po sebi sorta koja ima malo izraženije kiseline. Tako da je to efekat da nismo ništa jeli plus smederevka kao sorta, to je sasvim ok i odlično si primijetio da su kiseline izražene. Bitna stvar kod ukusa, koju često volim da spomenem, jeste da ako degustirate vina, i to vidim često da dame rade, jeste da uzmu previše mali gutljaj. Da bukvalno samo usnama, tako da kažem, poljube vino. To nije dovoljno da izanaliziramo da li nam se vino dopada ili ne. Potreban je neki srednji gutljaj, kao što smo te ti i ja malo preuradili, i da vino prosto prođe kroz naša nepca, da osjetimo kakve su kiseline, koliko je slatko, kakvi su mu ukusi. I ovo je jedan penušavac koji je rađen u stilu onako da bude veoma, veoma svež i aperitivan. Svež, svež. Svež, svež. Iako je iz berbe 2016. Znači, grožđe za ovaj penušavac je brano još 2016. I najčešći, jedan od ključnih stvari kod tradicionalne metode koji nisam spomenuo malo pre, jeste da kada se završi ta sekundarna fermentacija o kojoj sam pričao, te ćelije, faktički kvasaca koji su mrtvi, padaju na dno boce. I oni faktički ostaju tu još neko vrijeme. U šampanji je to najčešće minimum 3 godine. Zašto? Zato što te ćelije mrtvih kvasaca rade takozvanu autolizu. Odnosno, ti kvasci oplemenjuju strukturu, mirise i ukuse samog vina. I što duže vino odležava na tim kvascima, to će biti interesantnije, zanimljivije, kremastije, kompleksnije. Neki od najprestižnijih šampanjaca i penušavaca odležavaju dugi niz godina. Evo, sada sam baš video na jednom takmičenju za somelijere služenje Dom Perignon, koji je većini poznat, iz 2013. To je, ajde tako da kažemo, najnovija berba koju su pustili na tržište i u prodaju, i on je održavao na talogu 8 godina. Znači, 8 godina je vino odležavalo pre nego što su ga pustili. I naravno, oni će imati određenu količinu koja će i nastaviti da leži i dalje. I to je negde posebna čar kod penušavih vina nastalih tradicionalnom metodom. Četvrti korak u degustaciji, da privedemo i to kraju, jeste da malo izanaliziramo. Što smo mi upravo i uradili, jeste da donesemo neki zaključak. Da li nam se sviđa ili ne, šta smo osjetili i eventualno uz koju hranu bismo ovo vino konzumirali. Mada smo mi to već i rekli. Aperitivno je vino, vrlo sveže, može dobro da ide uz neke, tako da kažem, laganije zalogaje, tradicionalna naša predjela, zato što se ova kiselina u vinu veoma lepo uparuje sa masnom i slanom hranom. I to može da bude onako vrlo, vrlo komplementarno. Kad sam probao, htio sam da te pitam, ovo bi bilo predručak nešto da se malo, zato sam rekao, zagrejete. Tako zato što je. Krene da sve vreme pričaš penušao vina, pa si jednom trenutku rekao šampanjac. To je nešto sam isto skoro čuo da je, jer kod nas je šampanjac sve što ima penu, ali zapravo šampanjac potiče od regije šampanj. Ajde da napravimo tu razliku. Tako je. Opet, verovatno je slična priča sa crveno i crno vino. Može da prođe, ali šta je prava istina? Ovde je mnogo lakše, jer svaki penušavac je penušao vino. Pardon, svaki šampanjac je penušao vino. Dok s druge strane, nisu svi penušavci šampanjci. To znači da šampanjcem možemo zvati, znači, ili deklarisati samo ono vino koje je nastalo u francuskoj regiji u Šampanji. Ovo penušavo vino koje danas pijemo, iako je nastalo po istim principima, po istoj apsolutno od A do Š tehnologiji, kao što bi nastao neki penušavac u Šampanji, ne može da nosi taj naziv. Znači, mi ga moramo zvati penušavo vino nastalo tradicionalnom metodom. Dok, s druge strane, sva penušava vina nastala tradicionalnom metodom iz šampanje nose taj čuveni popularni naziv šampanjci. Jeste, na našem podneblju je nekako ustaljen termin, čim vidimo mehuriće, ovo daj taj šampanjac. Međutim, penušava vina u zavisnosti od tehnologije imaju različite nazive. Recimo, tradicionalna metoda koju smo sada spominjali koristi se širom sveta. I tu je negde glavna razlika. Znači,
ako se koristi u šampanji, dobijemo šampanjac. Gdje god drugdje da se koristi na ovom svetu, to je samo penušavac, nastao tradicionalnom metodom. S druge strane, postoji još jedna veoma popularna metoda, a to je takozvana šarmat metoda. To je metoda koja nastaje proseko. Je proseko je Španija ili Italija? Italija, da. Sever Italije. E kako se zove Španiji? E, u Španiji je, interesantna priča, u Španiji postoji kava. Kava, tako je, na to sam gađao. Kava je nastala tradicionalnom metodom. Uh-huh. Znači, ako vidite, i to je dobra preporuka za ljubitelje vina, ako vidite da piše kava i vidite penušavac, znate da je to tradicionalna metoda, kao u Šampanji, ali ne smiju da zovu šampanj ili kako god, nego mora, oni su dali prosto naziv kava. U Italiji je to isto po određenoj regiji dobilo naziv Franciacorta. Tako da Franciacorte su faktički pod znacima navoda šampanjci iz Italije, iako ne smemo tako da ih zovemo. Mi još uvijek nismo osmislili ništa. Recimo da neki u Šumadiji ih zovu šumadinci. Naprimjer, umjesto da kažu penušavo vino nastalo tradicionalnom metodom, kažu ovo je naš šumadinac, jer ne možemo da ga zovemo šampanjac. Tako da postoje razne anegdote. Čak je bila jedna vrlo interesantna priča, čini mi se prošle ili pretprošle godine, gdje je ruski lider Vladimir Putin odlučio da ne smiju šampanjci da budu deklarisani kao šampanjci, nego samo ruska vina, rusko šampanskoje. Što je bilo vrlo simpatično, izazvalo je onako buru u vinskom svetu, gdje su neki stručnjaci rekli pa to ne može tako, to je tradicija, to je ovo, to je ono, ali mislim, bila je jedna vrlo simpatična tema kojom se vinski svet bavio jedno mjesec dana i nakon toga je sve se vratilo na staro. Tako da vino dotiče raznorazne segmente našeg života, ali penušavci su po meni jedan segment vinskog sveta koji bi svako trebao da istraži. Ne treba da ga banalizujemo, tu ima mnogo različitih stilova i preporučujem ljudima da istraže, zato što imamo lokalno, ovdje kod nas u Srbiji, izuzetno dobre penušavce po vrlo, vrlo pristojnim cenama. Ja sam danas otvorio biser Aleksić, ali tradicionalnu metodu koju bih svakako isto preporučio jesu penušavci vinarije Aleksandrović, oni imaju tri različita, penušavci vinarije Kovačević, koja je prva u Srbiji počela da radi šarmat metodu. Znači, po znacima navoda možete da kupite srpski proseko koji radi Kovačević. On također ima tradicionalnu metodu, njegov Kovačević Brut, koji je spektakularan. Iako ovo ne radim često, za penušavce moram to da uradim, jer nekako su na marginama. Tako da i drugi neke vinarije naravno da proizvode, ali ovo je nešto što bih možda izdvojio. Tako da ljudi treba da izdvoje pažnju i da možda investiraju malo u taj užitak, da probaju lokalne penušavce i mislim da će otkriti puno toga o njima i otkriti puno toga o sebi. Odnosno, da li im se to dopada ili ne. Mislim da je to negde ključ. Kažu, u vinu je istina. Znaš, sada, da li je ta istina želi da izađe na videlo ili ne? To je pitanje. I rekli smo da bi ovo bilo dobro za neko predjelo, za neko zagrevanje. Koliko utiče broj čaša vina na sam užitak? Jer ti si sad rekao jednu super stvar, kaže nismo jeli, hrana utiče, sve što se dešavalo pre toga utjecaće na naše receptore. Treba znati kad je dosta. Upravo to. Nešto što je meni posebno bilo interesantno, znao sam da ćemo pričati o tome danas, jeste upravo taj pristup uživanju. Jer uživanje u nekoj, ako preteramo sa uživanjem, to više nije uživanje, jer ćemo imati neke posljedice. Alkohol je neizostavni deo vina i upravo zato moramo da budemo umereni. I zato se često spominje priča konzumirajte odgovorno, konzumirajte umereno. To bi negde značilo da u zavisnosti od vremenskog perioda, na primjer, ja sebi veoma, veoma, veoma retko dozvolim da recimo za jedno veče ili jedan dan, kako god, da li je to obrok, druženje ili prosto neka večera koja se malo produži, popijem više od jedne boce vina, sve ukupno. Meni to zvuči mnogo, da znaš, tako da. Ali ako se razvuče na nekoliko sati uz određenu hranu, to može biti ok. Veoma je bitno da konzumiramo vodu sve vrijeme dok pijemo vina i kažem da rastegnemo negde priču. Moj neki, moja preporuka i nešto što sam vidio da radi za mene jeste jedna čaša vina na sat vremena. U proseku.
Naravno, nisu sva vina ista. U proseku. U proseku. Da, to je dobar fazon. Zašto? Zato što, naravno, kod penušavaca imamo niže alkohole. Odlična fora. Kod penušavaca imamo niže alkohole, dok kod crvenih vina često imamo više. I onda negdje, ja zato kažem, u proseku, odnosno u proseku, je to negdje čaša na sat. Naravno, zavisi od konstitucije, koliko jedemo, prosto koliko često konzumiramo alkohol. Postoji tu, naravno, trening. Ali ne treba, zaista ne treba preterivati. Moja negdje uvijek ideja je kada se družim sa bliskim prijateljima, da li su to rođaci ili neko ko možda čak zna više ili manje o vinima, nije bitno. Uvijek se trudim da probamo nekoliko različitih boca za veče i nikada broj boca ne prelazi broj učesnika, barem kod mene. Naprimjer, ako je nas četvoro, ja ću možda ostaviti 4 boce, ali ću pratiti kako ljudi piju. Neću po svaku cenu gurati da otvorimo što više vina, zavisi, opet kažem, zavisi od vremena, prosto prilike same. Tu treba puno obratiti pažnju, jer često ljudi povezuju bol u glavi sa sulfitima. To je uvijek zanimljiva tema kada su vina u pitanju, jer sumpor je neizostavni deo proizvodnje vina u 99% slučajeva. Postoje vinarije koje ga ne koriste uopšte, međutim, najveći broj vinarija ga koristi kao prirodni konzervans. I zato na svakoj etiketi pozadi piše sadrži sulfite. U biti, čak i ako ne dodate sumpor kao prirodni konzervans, vino će imati sulfite kao nus produkt fermentacije. Tako da ne postoji vino koje nema sulfite. Znači, može samo imati manje ili više. U principu, ljudi ne moraju da brinu, osim ako nisu alergični, jer svako vino koje se pusti u prodaju mora da prođe rigorozne kontrole kvaliteta, analize i uglavnom ima dosta niži sadržaj sumpora od dozvoljenog sulfita, sumpora, kako god, miligrama po litru. Međutim, ljudi to povezuju sa glavoboljama, jer postojalo su neke istraživanja koja su pokazivala da to može izazvati glavobolju kod nekih ljudi, to je tačno, ali mnogo veći razlog jeste alkohol. Jer ljudi preteraju, ne konzumiraju vodu i alkohol kao jak diuretik zna da izazove ili kasnije u toku večer ili sutradan određene tegobe, najčešće u vidu glavobolje. Ono što bih samo spomenuo u odbranu vina jeste da recimo suvo voće sadrži mnogo, mnogo, na desetine puta više sulfita nego vina. Dakle, nisu sulfiti glavni uzrok, najčešće uzrok alkohol i to je super što govorimo baš u ovoj emisiji, da ljudi konzumiraju odgovorno, umjereno i da piju vodu. Znači, minimum je da voda bude u odnosu 1:1. To je ono minimum minimuma i to nikako ne bi trebali da preskočite. Nekada ranije, čuvena tema kod nas, jesu gemišti, špriceri, bevande i tako dalje, voda se čak i dodavala u vino. Jer su ljudi tokom celog dana konzumirali. Krenu ujutru, onako dobro raslađeno, pap. Nameštaj. Da, samo se menja odnos kako dan odmiče. Znači, ujutru bude više vode, uveče ide više vina, ali mešalo se. I mešalo se zato što vina nisu imala ovaj kvalitet koji imaju danas. Da li ti znaš zašto je nastalo nameštaj kao... Ja sam imao jednu zanimljivu dilemu sa jednim od kolega kada sam konobarisao. I mi smo imali... To je kada stojiš nekoliko sati i ne radiš puno, pa onda kreneš da razmišljaš o raznim stvarima. Jedna od dilema je bila da li je neko vikao nameštaj. Nameštaj mi to kao glagol ili je nameštaj u smislu da kad središ nameštaj u kući pa je sve kako treba. Vidiš, to je zanimljiva tema, nisam o tome razmišljao. Pazi, nisi radio s nama, znaš. Mislim, mene, na primjer, na što je asociralo? Asociralo me da ono, a ti kaže, daj jedan nameštaj ovdje, on donese, kako to zovu naše šiše, ono malo veće vina, donese kiselo i to nekako kad on stavi ispred tebe, to nekako kao namestio ga. To je ta priča. Da. Ja sam to tako doživljavao. Ali kod mene jedna druga zanimljiva tema se javila, jer sam ja istraživao, slušao naravno, i bacio sam pre nekoliko godina jedan zanimljiv tekst, jednu zanimljivu objavu na stranici gdje sam rekao, možda i vi nikada niste pili špricer. I onda je to malo privuklo pažnju, ljudi su krenuli da čitaju. I zapravo dolazimo do zaključka da je ono što mi, ajde da kažemo sada u našoj kulturi, pogotovo kada je period slava ili nekih proslava, pijemo, to zapravo nije špricer, nego gemišt. Jer da bi špricer bio špricer, morate vino da mešate sa soda vodom.
a kada ga mešate sa kiselom, gaziranom, to više nije špricer. To je onda gemišt. Zašto? Kažu zato što je ključna razlika u hemijskoj strukturi soda vode i gazirane vode. Odnosno da soda voda nema sve te minerale, pogotovo nema natrijum, koji može da loše utiče na neke procese u našem telu. Tu možda ti više znaš nego ja, ali to je negde glavni ključ. I onda se tu povela mala debata. Neki su naravno bili u fazonu, ti ćeš sad nama da pričaš šta mi pijemo, ja znam šta je špricer i tako dalje. Međutim, da, u biti, ovo što mi pijemo sa gaziranom vodom, to je gemišt. I imamo treću stvar, vino i obična voda. To je takozvana bevanda. Znači, špriceri, pravi špriceri se prave sa soda vodom. I ja sam mislio kada si malo prepokrenuo temu da ćeš me pitati zašto je uopšte došlo do mešanja vina i vode. I po meni je ključni razlog bio... Ti si rekao kvalitet vina. Kvalitet, da. Mislim da su određena vina u ranijim vremenima kada nije bilo bitno praviti kvalitet, više se gledao kvantitet. I nije se obraćala pažnja na kvalitet grožđa i na to kako će biti vino, jer znali su da će negde na kraju to da bude pomešano sa nekom vodom. I to je negde bilo uzročno-posledična priča. Mislim da su ta vina niže kvaliteta i viših kiselina dovele ljude u situaciju da ih malo razblaže i da ih prosto učine prijatnijim za piće. Ima i ono sa crveno vino i Coca-Cola, kao bambus. To sam baš spominjao kod Slobe na podcastu, gde je, da, bambus, svi smo čuli za njega. Moram da priznam da nikad to nisam pio, čak ni u srednjoj školi. Donesi jednu Coca-Cola. Donesi, imamo sad jedno crveno vino. Nisam pio, ne znam zašto. Generalno nisam dugo pio alkohol. To je još jedna tema koju ćemo možda otvoriti, ali ključna stvar je i zanimljiva stvar vezana za bambus jeste da postoji jedna, hajde, urbana legenda ili mit koji verovatno nije mit, a to je da među kineskim tajkunima, znači izuzetno bogatim ljudima, postoji određeni fetiš da kupuju najprestižnija francuska vina, gde boca može da košta na desetine hiljada eura, dolara, čega god, i da to onda oni mešaju sa Coca-Cola. I postoji dosta tekstova koji govore na tu temu. Sad, šta je pravi razlog toga, ne znam. Da li je neki prikaz moći ili prosto želja da se banalizuje vino kao proizvod, ali čak se i to dešava. I zašto sam ovo rekao, da bih doneo neki zaključak na kraju. Kvalitetna i vrhunska vina, kod kojih je neko izdvojio mnogo vremena, prevashodno u vinogradu, da to grožđe bude maksimalno zdravo, a kasnije u proizvodnji, da to sve bude pedantno, fino, da to vino na kraju izađe kao kvalitet, kao vrhunski kvalitet, zaista ne treba ih mešati sa vodom. Opet kažem, ako neko to želi da uradi, on će uraditi. Prosto to je lična odluka svakog nas. Ali generalno, kvalitetna i vrhunska vina ne treba mešati sa vodom ili drugim pićima. Treba im se posvetiti na onako jedan poseban način. S druge strane, da li je pogrešno mešati vina iz niže cenovne kategorije gde je kvantitet ključ? Pa to ja čak ponekad radim. Kada odem na neku proslavu, ja napravim sam sebi jedan penušavac, odnosno jedan gemišt. Znamo da je najpopularniji roze kod nas koji se prodaje u milionima boca, Rubinov roze, onaj veliki litarski, i njega najčešće imate uvek dostupnog na proslavama. Razblažite ga gaziranom vodom, dodate kockicu leda i prosto može i to da prođe. Jer je to vino upravo namenjeno takvom načinu uživanja i tako i pravljeno. Dok s druge strane, ozbiljnija, kvalitetna i vrhunska vina, prosto greh je mešati ih sa vodom jer je zaista mnogo truda uloženo u njih. A i cena njihova nije, mislim, treba da vodimo računa i o novčaniku. Delo mi kao da je uvredljivo za ljude koji, za vinare, i da pomešaš ta pića, znaš, koliko u stvari vino predstavlja neki stil života i koliko se vodi računa zapravo o tome. Sada samo stičem utisak iz onoga što mi ti pričaš. Jest. Jer verovali li ne, da bi jedno vino nastalo vino, mnogo je truda potrebno. Ako pričamo o vrhunskim vinima. Sada pričamo o vrhunskim vinima. Vinograd, čuvena ona izreka kaže, vinograd traži slugu, a ne gospodara. Znači, toliko ima stvari koje morate da uradite u vinogradu pravilno i u određenom vremenskom periodu. Znači, morate da budete timely, da planirate kad ćete šta uraditi, i osim toga,
Znači, pored tog vašeg truda, morate da imate prave vremenske uslove. Znači, mora i priroda da učini svoj deo. I kada vi dobijete to kvalitetno grožđe, oberete ga i kasnije godinama pretačete u tu bocu. Znači, treba to grožđe da se izmulja, da se preradi, da se, jel tako, ispresuje, da dođe fermentacija. Pa možda čak evo kod crvenih vina ode u neki kvalitetan, recimo, francuski barik. To je bure od 225 litara. Koje je nagoreno iznutra, pa daje onako prijatnu, finu aromatiku vinu. I vino, znači, od godine berbe dok ne izađe u prodaju, prođe 3, 4, 5 godina ponekad. Prosto nekako za ljubitelje greota, vina... Greota, bre. Greota je mešati ga sa bilo čim. Treba mu se zaista posvetiti, potruditi se da razumemo sve to. To je negde, ajde da kažemo, moja... ne preporuka, nego moja misija, da ljudima to prenesem, tu ljubav prema vinima i da ih to onako interesuje, da ih zanima, prosto da istražuju. Rekao si da vinograd zahteva slugu. U jednom trenutku si mi spomenuo da se berbe noću rade neke. Šta je sa tim? To je priča teroara, ono što smo malo pre spomenuli, jer određene regije imaju manji, a određene regije veći broj sunčanih sati. Tako postoje neki topliji klimati i taj topliji klimat može da negativno utiče, naravno, vinovoj lozi i grožđu je potrebno sunce, ali umereno. Neke regije znaju da imaju preveliki broj sunčanih sati i da temperatura tokom dana ide na veoma, veoma visok nivo. I u tom slučaju vinari, da bi zadržali kvalitet grožđa, oni se trude da rade noćne berbe. Zašto je noćna berba bitna? Tokom dana, kada temperatura ide visoko, dešava se, jel tako, akumulacija sunčeve svetlosti, razvija se određena prosto struktura samog grozda i aromatika i tako dalje. Tokom noći temperatura pada. I kada temperatura padne, grozd se ohladi i na taj način se čuvaju kiseline. Jer svaka bobica grožđa mora da ima određeni balans između šećera i kiselina. To je negde ključ. I u zavisnosti od stila vina vi birate kada ćete brati to grožđe. Naprimjer, kod penušavaca se grožđe bere uvek ranije jer hoćemo da imamo više kiseline. Prosto takav je stil vina. Dok s druge strane, kod crvenih vina, taj balans mora da bude potpuno drugačiji. Znači, šećeri mora da odu na neku akumulaciju da bismo imali strukturu alkohola po noću i mora da grozd ima tu fenolnu zrelost, odnosno da sva ta aromatika i da pokožica i semenka budu dovoljno zreli. E sada, noćna berba za cilj ima odabir momenta kada je taj balans idealan, kada je balans šećera i kiselina na dobrom nivou, jer... Čim od jutri u nekim regijama sunce postaje previše jako, prži bobicu, bobica se zagreje i to totalno poremeti taj odnos, ne samo odnos šećera i kiseline, nego prosto balans kompletne bobice. I neke vinarije koje ne beru grožđe noću, one rashlađuju grožđe pre procesa proizvodnje. I to je veoma bitan moment. To su neki sitni detalji koji možda neke ljude previše opterete, ali zaista svi ti detalji su podjednako važni da bi na kraju imali kvalitetno vino u čaši. Dakle, noćna berba u regijama gde je visoka temperatura može drastično da promeni kako će to vino da izgleda u samoj čaši na kraju. Kako će neki ljubitelj vina da ga doživi. Da, sve te finese se zapravo osete na kraju u ovoj čaši. Kada pričamo o alkoholu, pivo može da se pije iz flaše, iz čaše, votka, isto tako. Kaži mi, donosi tri različite čaše, donosi još jedan mali bokalčić o kojem ćemo pričati. Kako zaista vino utiče, odnosno čaša utiče na doživlje, iskustvo, možda i ukus samog vina? Puno puta sam dobio to pitanje do sada i često se ono ponavlja. Ja sam odlučio da danas nisi mi dozvolio malo pre da ti predstavim, znači hoćeš da bude iznenađenje. Hoću da napravim jedan mali eksperiment. Da pokušamo, to jest da vidimo kako ćeš ti doživjeti isto vino iz tri različite čaše. Da vidimo da li zaista tu stvarno postoji razlika u doživljaju jednog vina. Tako da, odabrao sam tri čaše. Prva čaša sa leve strane je čaša koja se često sreće po kafanama. Birtijama. Jeste, ovo je čaša za vino, ali ovo je čaša koja ne može da vam...
donese sve što vino treba da pruži. Balon čaše, stopica i nožica. Balon čaše je ovde previše mali. Njegova zapremina nije dovoljno velika, njegova visina nije dovoljno velika. Objasnit ću vam i zašto. Druga čaša je degustaciona. Univerzalna čaša za sve vrste vina. Zapremina ove čaše, šta misliš kolika je? 0,33, 0,25. 550 ml. Nemoj zezati. Da, ovde ima, znači, stane više od pola litre. Ovo je degustaciona čaša. I na kraju treća, koja je, ajde tako da kažemo, vidite da je sam oblik mnogo više fancy, vidjet ćeš u ruci da težina svake ove čaše je potpuno drugačija u zavisnosti od procenta kristala. Naravno, cene su im dosta, dosta različite, ali ključno, ova čaša je napravljena baš za određeni stil vina, odnosno određene sorte. I jedna od tih sorti je i ovaj prokupac koji ćemo mi piti. Odnosno, u biti, ovo je čaša za Pinot Noir, čaša Riddle Performance. Performance se zove jedna posebna serija od jednog od elitnih proizvođača, vidiš kako unutra ima ove, znači unutra ima ovaj reljefni deo koji doprinosi određeni ugođaj. To su naravno sve detalje, finese, nekome mogu izgledati onako snobovski, možda pomalo i smešni. Ali ključna stvar je da je sam zapremina ove čaše dosta, dosta veća. Mislim da je konkretno zapremina... 3 litre. Mislim da ovu čašu lagano staje puna boca. Mislim da je oko 800 ml zapremina. Zašto je bitan taj balon čaše? Bitan je iz prostog razloga što kada sipamo vino, naravno vino kada sipamo uvek želimo da dođemo negde do najšireg dela i malo ispod, znači nećemo da prepunimo. Praktičan je razlog zato što se sva ta aromatika kroz isparavanje alkohola, znači sva ta aromatska jedinjenja ostaju u delu čaše koji je prazan. Zato ne volimo da prepunimo čašu i zato volimo da imamo balon koji je dovoljno veliki. Znači ovo je malo preterano, u smislu nije za svakodnevnu upotrebu, svakako ovo ćete sresti u nekim vinotekama, malo boljim restoranima, dok je ovo čaša koju bi baš svi koji služe vina trebali da imaju. Možda ne mora da bude ovoliko velika zapremina. Ovo je degustaciona čaša za crvena vina. Znači postoji za bela gde je malo manja zapremina. Ali bitno je da taj balon ima određenu visinu i širinu da bi prosto vino moglo da se otvori, da kako diš. Se figurativno rečeno da. Kaže. Moramo da popijemo penušavac pa da pređemo na crveno vino. Ako i na, moramo, i na eksperiment. I bitna stvar, čovječ. Poslednje čulo, sad će neki da kažu, a kako uživa ovaj... Evo, tako uživa i sluh. Juče sam, mala digresija, video jedan zanimljiv klip, kaže kako stručnjaci probaju vino u restoranu. Znate, ono kada vam sipaju malu količinu, recimo ovoliku, i sad stvarno bi trebali da pogledamo boju, malo zavrtimo, pomirišemo, probamo i kažemo vino je u redu ili nije u redu. Najčešće je u redu, 99,9% slučaja. Bio je jedan simpatičan klip, jer najčešće imamo u današnje vreme šaljive načine da se predstavi vinska kultura, gde gospodin sipaju mu vino, on uzima ovako, pogleda ga i stavi na uvo ovako. Kaže, u redu je. Fora. Tako da, postoje naravno gafovi i smejavanja nekih vinskih da čuju ljudi kakvo je vino. Znaš kako kažu u našem narodu? Jedna čaša je puno, dve su već malo. Sipaj. Tako je. Prelazimo na crveno vino. Ja sam doneo i dekanter. Dekanter je bukvalno bokalčić, staklena posuda koja služi za presipanje vina, pretakanje. E sad, to pretakanje se radi, inače bi ja ovo trebao da radi mnogo lepše, ali pošto je podcast, spustit ću na krila. Sve, okay, to ne bi trebalo da se radi. Dekantiranje ili presipanje se najčešće radi kod crvenih vina. Glavni razlog je taj da bi crveno vino odvojili od taloga, koji se može vremenom stvoriti. Znači, prosto prirodan proces je da se vremenom kod crvenih vina stvori talog. Glavni razlog dekantiranja je upravo taj. Zato ćete često vidjeti, ako izađe neki klip, da se koristi i sveća. Sveća se koristi kao snop svetlosti, gde taj snop svetlosti gađa u rame boce i vi na tom ramenu boce, kako polako pretačete, možete da vidite kada dođe do taloga, vi tada usporite pretakanje i posljednji deo vina ostane zajedno sa talogom u boci. To je ključna stvar zbog koje se dekantiranje radi. Međutim, u današnje vreme dekantiranje ima i drugu svrhu, a to je da donese određeni performance, znači kao neka mala predstava, i ujedno da se vino malo otvori, što sam malo pre rekao, da malo prodiše. Jer vinima prija kiseonik, vazduh, u manjoj meri.
Šta da znači u manjoj meri? Pola sata do sat. U zavisnosti od? Brojnih faktora. Zavisi i od starosti vina, koja je sorta u pitanju i tako dalje. To je malo teže objasniti. Ali ako bismo, recimo, ostavili vino da stoji dan, dosta bi se izmenilo. Uglavnom na lošije. Dva dana, tri dana vino gubi na kvalitetu. Zato ljudi često pitaju koliko dugo mogu da drže bocu otvorenu nakon što su je, ajde da kažemo, primarno otvorili, poslužili po čašu i vratili u frižider. To zavisi, naravno, i od vina, ali negde je to dan, dva, tri. Već sutradan to vino neće biti isto. Dakle, glavni razlog dekantiranja je odvajanje od taloga. Drugi razlog je, možemo reći, da se vino malo otvori, da prodiše, da prosto i otpusti sve te mirise, lepe, fine mirise, da se razvije. I, ajde, treći, da kažemo, koji je danas, ja bih rekao, veoma, veoma prisutan, jeste ta predstava, performans. Evo da čuju ljudima. Super. Čep. Šta gledamo kod čepa? Bitna je sama struktura, odnosno, vidite, ovaj čep je veoma, u veoma dobrom stanju. Ovo je čep od prirodne plute. Postoje različite vrste čepova, ali neću sada previše da gnjavim. Važno je da je čep ima dobru strukturu, da se nije iskrunio. I ovde možeš da vidiš kako je uticalo odležavanje, znači vino je ostavilo malo boje. Recimo kod crvenih vina koja dugo odležavaju, taj trag boje na čepu će biti onako mnogo, mnogo zasićeniji, tamniji itd. Znači ovde možemo da vidimo na samom čepu da je ovo sorta koja ne daje veoma obojena vina i da ovo vino nije odležavalo dugi niz godina. Znači evo, ovo vino je ušlo u bocu 2020. Znači 2,5 godine već odležava u boci. A berba je 2018. U pitanju je Prokupac, naša autohtona sorta, veoma stara. I u biti imamo dosta različitih stilova Prokupca na našem tržištu. Ovo je čist i on će dati onako malu eleganciju, voćne note. Pravilno dekantiranje... Miriše na voće. Jel da? Da, da. Vidjet ćeš sada. Pravilno dekantiranje podrazumeva da se dekanter prvo ovini. To znači da, evo, ja mogu da demonstriram čisto detalj. Nije lako, ali vidite, sipa se mala količina u čašu, to bi trebao da uradi somelijer. Nakon toga zavrti. Ono što bi somelijer pravi, treba da uradi, jeste da se okrene od gosta. To je kao neki deo bontona ili tog rituala. Prosto servisa. Pomiriše vino, ja sam video da vino ispravno miriše. Sljedeći korak je da presujem ga u dekanter. Ono što je bitno jeste, izvinjavam se zbog malog lupanja, da se ove kapljice koje skidaju uvek nekom salvetom ili hanglom, dekanter se ovinjava tako što vino dolazi u dodir sa svim ovim unutrašnjim delovima, vino se vraća u čašu. Znači sada je dekanter ovinjen. To znači da smo skinuli trunčice prašine ili možda neki miris koji je ostao jer je dekanter bio na nekoj polici, svakako. Sada je dekanter ovinjen, vino je dotaklo njegovu, da kažemo, unutrašnjost i možemo da pristupimo procesu dekantiranja. Nećemo koristiti sveću, jer ovo vino nema taloga, ali zamislite da je ovde sada ispod ramena boce sveć koja bi osvetlila i ja bih kroz staklo mogao da vidim. Evo, nećemo presipati celu. Izvinjam se opet. Ti misliš da ćemo nas dvojica to da popijemo sada? Nećemo, svakako, ali mora da bude barem određena količina u samom dekanteru. Pridružite nam se svi u kafani nakon ovog podcasta. Nakon podcasta. Veoma bitna stvar se dešava sada, ovo nikad nisam radio, a ti imaš evo tu čast, da zajedno uradimo ovaj eksperiment. Super. Isto vino poslužit ću u tri različite čaše. I zajedno ćemo prosto izanalizirati da vidimo ima li razlike. Bilo bi mnogo zanimljivije da sam ja doneo već čaše sa vinima da ti ne znaš da je isto vino unutra. To bi tek bilo interesantno. Malo ću skloniti ovo da bi bilo lakše. Slobodno, ti. Smanji njegov. Napravimo neka, nešto kada se čuje. Kad dolaziš sledeće nedelje? Jednom nedeljno. Danas je i petak. Petak je dan za žurke.
samo vrati mikrofon. Evo, otprilike sam procenio da imamo negde sličnu količinu u čašama. Sada, šta je moja ideja bila? Pretpostavio sam da ćemo se dotaći toga i hteo sam da uradimo taj eksperiment, da vidimo, odnosno evo ti, ti ćeš biti onako, ja ću svakako pronaći verovatno, ovaj, jer želim to da naglasim, ali da vidimo da li stvarno postoje razlike. Isto potpuno vino, svi su videli ovaj, da smo sipali vino iz čaše u dekanter, nema laži, nema prevere. Da vidimo kako izgleda. Degustaciju smo naučili. Hajde sad da vidimo. Čekaj samo sekund. Ti meni vino, ja tebi vodu. Ne može, znam, može. Ne znam kakav sam ja to domaćin, znaš, ali ovaj... Tim snova. Tim snova. Tim snova. Rekao si da ide onako balans. Dok ti sipaš, jedna od stvari koje ljudi često pitaju, a mislim da će ovo vidjeti jedna publika koja možda nije upoznata baš sa svim tim detaljima, jeste zašto se ponekad vitla čaša. Vrti. Je to, da, da. Glavni razlog je taj da, koji smo već ispomenuli, da vinu veoma, veoma prija taj dodir sa kiseonikom. I na način kada zavitlamo čašu, vino dolazi u sve veći dodir sa površinom unutrašnjosti čaše i evaporacija, isparavanje alkohola se na taj način podstiče. A alkohol je taj koji nosi ta mirisna jedinjenja. Znači, isparavanje alkohola nose mirisna jedinjenja ka našem nosu. Kako zavrtiš, izvini? Postoje, mislim... Koja je tehnika? Dešava se da ljudima nije baš motorički, možda ne mogu lako da vrte, ali vežbica koju uvek spominjem jeste da se čaša spusti za početak, uhvatimo kao olovku i crtamo male kružiće. I postičemo taj isti efekt. Kasnije kad malo to usavršimo, može da se, jel tako, u samoj ruci jest. Nije spektakularno teško. E sad, počet ćemo od ove čaše. Ove takozvane, neke zovu stolovače. A još jedno samo pitanje prema što krenemo. Spomenuo si da ova čaša nije dobra toliko. I rekao si Vesina i tako dalje. Zašto se proizvodi onda ako nije prijateljski nastrojena? Je to za te mikseve ili je... Nemaš odgovor. Pa ova baš i nije pogodna za miks, ali prosto ovo je deo neke tradicije. Jedan od razloga zbog čega se toliko proizvodi i dalje koristi, vidjet ćeš kad je uzmeš u šake. Vidiš koliko je teška, koliko je, što bi rekli ovaj, Englezi, sturdy. Ono, čvrsta je, ne lomi se tako lako i vrlo je pogodna za kafansku atmosferu gdje se često preturaju te čaše. Ne gleda se kako se peru, ne vodi se puno računa, tako da je onako čaša sama po sebi vrlo... čvrsta i pogodna, praktična je, ajde tako da kažem, praktična je za to, ali nije baš za vino. Ajde da vidimo, malo smo zavrtili, boja nije sad toliko presudna, da vidimo kako vino miriše. Molim te, obrati pažnju kako miriše. Miriše mi jako. Da, e sad, sljedeći korak je da vidimo kako miriše iz čaše broj 2. Se slažeš, ja neću ništa da kažem. Da. Da ne znam da isto rekao bih da je drugačije. Znači, to je 100%. Miris je drugačiji, a može uzmeš čak obe čaše. Ćeš da pomirišiš, Eva? Te zanima? Stavi nas na trojku, da. Ima sličnosti, ali je u čaši broj 2 vino, evo možeš ti da kažeš da ne bude da ja sada forsiram, ali vino mnogo ima intenzivniji, lepši miris u čaši broj 2. I ostaje da vidimo. Ja, intenzivniji. Intenzivniji. Upravo je to razlog. Ovde nema dovoljno prostora da se skupe svi ti mirisi. Između ove dve čaše, to je ono što sam ja na jednom od najviralnijih videa kod mene pričao, razlika između ove dve čaše je drastična i najveća. Tu zapravo unapređujete taj užitak i dižete ga na mnogo viši nivo. Razlika između čaše broj 2 i broj 3 neće biti tako velika, ja mislim. Ali kad sam ovu pomirisao, osjetio sam u ustima miris. Ipak ima razlike. Ovde ovako mi prođe miris. Neverovatno. Zato postoje naravno i... Ovo je stvarno neverovatno. To je odgovor na pitanje koliko je čaša zaista bitna. Sada kroz ovaj eksperiment gde imamo isto vino u tri različite čaše, ti zaista vidiš samo na mirisu da je vino različito. I neki će možda reći, ma dobro, baš me briga, miris mi nije toliko bitan, ali sam balon čaše i način na koji se vino razliva na nepca je isto drugačiji. Tako da ajde sad da probamo ukus. Pomali, sad ne moramo da preterujemo. Živeli. Kad se zacrvenim ovde.
Ok. Malo vode. Ostaje dosta ustima. Da. Ali probaj da zapamtiš koliko je bio kompleksan, koliko ima voćnih tonova i tako dalje. Idemo na dvojku. Ok. Ti ćeš reći. Ajmo da imamo tvoj. Ajde da vidimo ovi kralji ovih čaša. Da li se čekam ja sa komentarima? Mm-hmm. Nisam želeo ništa da komentariš. Da, da, vidim. Čekaj da uporedim. Mogu malo da ti pomogu. Ovo mi deluje, ovo mi najveći ostavio utisak sa strane, znači to me je pogodilo. Ovo mi deluje kao najveća širina, kao da sam osetio nekoliko različitih slojeva, a ovo je bilo... Jednostavno. Ravno. Simple, ravno. Da, da. Ravno, da. Da. E, pazi, miris je, lako objašnjiš zašto je različit, ali kod ukusa je meni bilo fascinantno kad sam prvi put doživeo ovo. Mm-hmm. Prosto način na koji je taj balon osmišljen, drugačije razliva vino na nepca. I to si primetio između ove dve čaše, kao što sam i rekao na tom videu, razlika je zaista velika. Velika, velika razlika. Između ove dve ne toliko velika, ali vidio si kod dvojke koliko se vino više razlije nekako na nepca, ode na stranu i prosto dobiješ mnogo više od tog vina nego kod ove čaše. Kod ove nekako, to je vino. Kod ove čaše već možemo da pričamo o voćnosti, kompleksnosti, da li ima malo neke vanile, čokolade, taj uticaj drveta. I ova čaša ima neki, ajde da kažemo, opet za par procenata podiže iskustvo na viši nivo. Hedonizam čaša. Jest, jer je izrazito laka, lagana. Vidiš koliko velika čaša, veoma je laka. Lepo izgleda. Miris mi je bio malo drugačiji također u odnosu na ovu. Voćni. Voćni miris. Da. I sada negde odgovor na ono pitanje sa početka. Da li je čaša bitna? Jeste bitna. Ali opet se sve svodi na to koliko je vam, odnosno koliko je onom koji uživa vino bitna čaša. Jer uvek sam govorio iz ove čaše nemojte piti, jer osim ako ne morate. Veliko unapređenje se dešava kada pređemo na bilo kakvu vinsku degustacionu čašu gde dobijamo za 50 do 100% bolji utisak i na mirisu i na ukusu. I ako već se onako po znacima navoda zarazite vinskom pričom, onda odete i na ove čaše koje su rađene baš za određene sorte i dobijete još jedan nivo hedonizma iznad. To je naravno, zavisi prosto od svakog od nas. Ja moram da budem iskren, ovu čašu koristim možda 2 puta godišnje kod kuće. Ja sam ti rekao da se ovde osjećaš kao kod kuće. Pa eto. Ali zato ova degustaciona, to je ono što ja koristim stalno. Kaži mi, u nekim sad profesionalnim krugovima, da li će ova časa degustaciona biti prvo koje ćemo probati, recimo Pinot Noir neki, i onda će nam biti poslužen u čašu za, ako je recimo neki luksuzan restoran. Pa uglavnom... Ili će biti ovde isto te proba i onda nastavljamo da pijemo iz ove čaše. Misliš, ako bi želeli da napravimo tu razliku. Uh-huh. To je bila radionica koju je baš radio ovaj proizvođač čaša Riddle. Znači, određen je događaj koji je baš za cilj imao to. Donete su 4 čaše, ali nije bilo degustacione čaše. Donete su 4 čaše od kojih je prva čaša za Riesling, belo vino, druga čaša je za Chardonnay, treća čaša je bila ova, za Pinot Noir, i četvrta čaša je čaša za Cabernet Sauvignon Merlot, znači te Bordeaux blendove. Mi smo imali 4 male plastične čaše ispred sebe i u svakoj od tih čaša je bila po jedno vino. Prva plastična mala čašica je bio Riesling, druga Chardonnay, treća Pinot, četvrta Cabernet neki, recimo. I sad smo mi svako vino probali i sve 4 čaše. I dobio si taj utisak da oni su tu objasnili zašto postoje ti različiti oblici. Znači, to je tim stručnjaka radio na tome zašto baš ima takav oblik i tu zapremenu. Gde, recimo, jasno se vidi da Riesling
iz čaše za Chardonnay ili iz čaše za crveno vino nema smisla. Totalno je drugačije. Dok, na primjer, Pinot Noir ne može nikako da bude ok iz regularnih čaša, ali najbolje se pokazuje iz upravo tog oblika. Sad, mnogo je teško meni da objasnim, jer su oni to radili vjerojatno godinama, ta istraživanja i razvoj tih prototipova, ali je zaista, zaista razlika evidentna i tu sam ja negde, to je bilo pre, ne znam, 6-7 godina, ja sam znao u teoriji da je čaša izuzetno bitna, ali tada sam kroz praksu video koliko je to zaista, zaista drugačije. I mnogo mi je drago što je eksperiment uspeo. Negde sam i očekivao da između ove dve čaše, znači ove male stolovače i degustacije, bude najveća razlika. Ova treća nekako podiže ovaj užitak na najviši mogući nivo. Sad bih voleo samo da izanaliziraš ovo vino uz ove korake. Na šta ti miriše i kakav je ukus? Ajde. Ovo je Prokupac iz 2018. Vinari Aleksandrović odležavaju u drvetu i u malom hrastu i u velikoj bačvi. Znači u malom bariku i u velikoj bačvi. Kombinacije. Negde uglavnom kada analiziramo... Ima voćni miris. Da, krećemo od cvetno-voćnih mirisa. To su takozvane primarne arome. Kad si rekao cvetno, sad osjećam cvet. Sladunjavo mi deluje, iako nije sladak, ali da, ima sladak miris. E, taj sladak miris, to je taj uticaj drveta. Jel znači, da? Da, to je ta neka... Ekspert bez ovih. Vanila, karanfilić, znači slatki začini, da. To dolazi od drveta. To dolazi od drveta. Znači, Prokupac kao sorta zna da ponekad je neki blago začinski šmek, znači blago biberast moment. Znači, ovde na mirisu imamo, da, i po neki cvetni ton, imamo finu višnju, višnjaste tonove, blaga neka, možda se malina provuče, suva šljiva je tu, ali suva šljiva je tu negde između tih voćnih i polako ovih sekundarnih tonova koji dolaze od drveta. To je ta neka vanila, tobako, kakao, karanfilić. Tobako. To je sve, znači, jedna izrazito velika kompleksnost. Wow. I to, za tu kompleksnost je zaslužno pod broj 1 kvalitet grožđa, pod broj 2 odležavanje u kvalitetnom drvetu. I onda dobijete jedan ovakav kompleksan miris gde zaista možete da se igrate i da bukvalno 5 minuta mirišete samo vino koje će se menjati polako kako kiseonik radi svoje. I tek nakon 5 minuta uzmete jedan gutlje da upotpunite iskustvo. Znam da možda zvuči čudno, ali prosto to tako izgleda iz ugla ljubitelja vina. Ostaje na nepcu gore. To je taj aftertaste, takozvano. To se negde u tom četvrtom koraku kao zaključak kaže koliko dugo vino traje. Neki to znaju da broje, pa kažu kratak aftertaste je par sekundi, srednji je lup do 5 ili 10, a dug je, ja to ne gledam baš na taj način. Prosto, da, vino ostaje na nepcima. Jer ti ja ništa nismo jeli. Za nas ovo jedno elegantno, laganije crveno vino, ali deluje moćno. Barem za mene, jer nisam ništa jeo danas. Evo, počeli smo da jedemo vino. Izrazito kompleksan, veoma mekan. Kod crvenih vina se često javljaju ta ekspresija trpkosti, nekog trenja na nepcima, to je što naši ljudi zovu oporoje. To su tanini. Znači, tanini su fenolne jedinjenja koja dolaze najčešće i u najvećoj meri iz grožđa, od same sorte, a mogu doći i malo od odležavanja u drvetu. Znači, drvo može da prenese tanine. To je znači ono kada probate vino i onda kasnije prođete jezikom o nepca i osetite ono kao neko trenje, taj neki šmek. I ti tanini mogu da se objasne na raznorazne načine u smislu kakav je doživljaj. Mogu da budu oštri, neprijatni, a mogu da budu veoma, veoma fini, nežni, zaokruženi i to daje vinima tu strukturu. Prosto tanini su izuzetno, izuzetno važni i oni upotpunjuju strukturu vina, tu njegovu punoću. I veoma su dobri za uparivanje sa hranom. Pa ja mogu da te pitam, ti pada nešto na pamet? Ne, pa sad ja znam, zato što sam radio godinama u restoranu, pa nekako crvena vina više sa, ne znam, nekim stejkom ili
Pazi, može da se napravi dobra kombinacija sa semen, losos. Mm-hmm. Može da ide dobro, zavisi kako je spremljen losos i kako je pečen. I šta je od prilog. I koji je, da. Da li je pasulj ili neki, neka druga vrsta. Definitivno neko crveno meso, ne jako, ne bih mogao recimo da pijem ovo jagnjetinu ispod sača, zato što mi to prejak ukus bi me odvojio od vina. Veoma elegantno vino, da. Da. Ali recimo uz neko, možda neku vešaricu koja je malo suvlja, pa da se tu nekako upotpuni. Ajde, sad mi ti priča, ja ti sad ovako dajem. Ne, kao... super, volim da čujem, jer jedna od glavnih stvari danas kada me ljudi pitaju, daj mi predlog hrane uz to i to vino. Nekada je važilo crvena vina, crvena mesa, bela vina, bela mesa. Međutim, danas i kuhinja, odnosno taj poziv je toliko napredovao da imamo mnogo, mnogo različitih pristupa i različitih načina termičke obrade, pripreme i svega ostalog. Mislim da je odabir mesa bitan, ali da je mnogo bitnije ovo drugo. Kako je to pripremljeno i šta je prilog? Tako da, recimo, ovo crveno vino koje sada pijemo može po meni veoma lepo da ide uz neki fini tuna steak, sa nekim laganim predelom, ništa što će da odvuče pažnju. I ono što bih volio da spomenem, bit će interesantno ljudima da čuju, jeste da u restoranima šefovi i somelijeri imaju prosto različite, ajde da kažemo, zadatke. U restoranu, tipičnom restoranu, ideja vina je da upotpuni hranu i da užitak podigne na viši nivo. Ali da ipak hrana ostavi posljednji utisak. Znači da ne odete iz restorana da pričate o vinu, nego ipak negde, ajde da kažemo, većinski cilj da se priča o hrani ili kako je bilo dobro uparivanje. Dok recimo, sada su sve češći restorani u okviru vinarija. Tu je hrana uglavnom neutralnija. Neutralnija. Kvalitetni sastojci, ali ne puno začina, vodi se računa i o termičkoj obradi, da hrana ne bude preterano složena. Zašto? Da bi vino ostavilo posljednji utisak. I mislim da je za uparivanje najbitnije da slušate sebe. Znači, ključna stvar je, ne može niko da vam preporuči nešto i da se vi slepo vodite time da je to idealno uparivanje. Ne. Najlakši mogući način je da kada otvorite bocu vina, pripremite hranu, probate. Ako ide jedno s drugo, super. Naravno, postoje neka pravila i neki predlozi, to je cool. Ali ako ne ide, šta je loše što može se desiti? Progutamo, završimo sa hranom, pa tek onda popijemo vino. Veoma su retka uparivanja koja su totalno ne komplementarna. Znači, to bi recimo bilo da smo mi sada pred ovo vino jeli nešto izrazito slatko. Naprimjer, to bi ovo vino učinilo totalno drugačijim i ne bismo ni približno uživali. Znači, ti neki osnovni, tako da kažem, ukusi mogu da se, mogu da udare jedan u drugi, da to ne bude nešto kako treba, ali to se veoma, veoma retko dešava. Tako da, uparivanje hrane i vina je jedna ozbiljna tema. Mislim da, ne mislim, nego sigurno ima i stručnijih koji bi mogli da pričaju od mene na tu temu, ali ono što je važno jeste slušati sebe. Nikada ne može neko da vas ubedi da niste u pravu. Ako vam se nešto ne sviđa, ne sviđa vam se. I tu je kraj svake priče. To je ono što si na početku rekao, da taj neki tvoj pristup treba da pronađeš. Pričali smo o penušavim vinima, pričali smo o naravno crvena i bela, ali tu postoji još neka podela. Imamo suva vina, imamo kisela, imamo slatka vina, imamo dessert wine, koji je isto tema za sebe. Ja sam probao jedno mađarsko koje ima ukus kao da piješ med. Ti Tokaj. Možda, da. Tokajci da. Su čuvena. To ima u Americi, vina. Znaš, to je veoma popularno. Globalno zapravo. Su najjači. To je, sorta je Furmint, ali regija je Tokaj gde se rade te kasne i ledene berbe. To znači da se grožđe ostavlja na čokotu mnogo duže i da akumulira šećere prirodno. I da vi faktički, recimo, ako inače, na primjer, sa jednog hektara, ovo je sad veoma grubo, nemoj da uzimaju ljudi sad da prave kalkulacije, sa jednog hektara, recimo, možete regularnog belog vina da proizvedete, samo da izračunam u glavi, recimo 5000 boca, na primjer. A tog slatkog vina, Tokaja, recimo, sa iste površine, zbog prirodne dehidratacije grožđa, može da se proizvede, recimo, 1000. Zato su njihove cene često visoke i kod njih se to meri po broju putonja. Sad ja ne mogu tačno se setim te klasifikacije, ali recimo broj putonja označava koliko je to vino kvalitetno, koju količinu šećera ima i tako dalje.
Verujte, ta slatka vina su priča za sebe i kogod da je u prilici treba da proba neku kasnu berbu ili ledenu berbu i samo imajte u vidu da je to vino prirodno. Znači prirodnom akumulacijom šećera može imati 120, 140, 160 grama šećera po litru. Znači ovo ima 6, 5, 6, koliko si rekao? Penušavac ima do 6. Ovaj prokupac je suv, znači da on ima ispod 4. To je dobra tema koju si otvorio, suva, slatka, polusuva, poluslatka. Tu je ključna stvar, klasifikacija kod nas ovdje na našim prostorima je podeljena na sljedeći način. Suva vina su ona vina koja imaju od 0 do 4 grama zaostalog šećera. Kad kažem zaostali šećer, misli se na šećer koji je ostao nakon fermentacije. Znači kvasci nisu pojeli sav šećer, nego su pojeli, ne znam, 99% ili 95%, na primjer lupio sam, i ostao je neki zaostali šećer koji nije pretvoren u alkohole. To je zaostali šećer. Kada vino ima od 0 do 4 grama, to je suvo vino. Od 4 do 12 je polusuvo, od 12 do 50 je poluslatko i sve preko 50 grama zaostalog šećera po litru je slatko vino. I ono što je važno napomenuti, zabranjeno je dodavati, znači nema dodatog šećera kod mirnih vina. Kod penušavaca je dozvoljeno da se na kraju u tom procesu dodaje, ali kod mirnih vina nema dodavanja, sve su to prirodni zaostali šećeri iz samog grošća. Ako ne pročitaš ovu etiketu, da li možeš da na slepo da znaš da li je suvo, da li je... Sad mi je to prošlo kroz glavu. Može biti teško jer kiselina je drugi parametar koji igra veoma važnu ulogu. Uglavnom mogu, ne mogu baš tačno uvek da pogodim koliko grama ima, ali vrlo lako se to proceni da li je vino suvo ili nije. Čim osjetite tu neku blagu slast na ukusu, ne na mirisu, verovatno smo ušli negde u regiju polusuvih ili poluslatkih vina. Već poluslatka vina, to je onako baš, osjeti se ta slast. Triki može da bude, odnosno zahtevno, između 4-5 grama. Znači tu kad je negde oko 4-5 grama šećera, u zavisnosti od kiselina, može da bude izražen. Naprimjer, ako imate 4 grama šećera, a kiseline su 6, to je jedan doživljaj. A ako imate 4 grama šećera, a kiseline su 7, onda je doživljaj malo drugačiji. Znači ta kiselina može malo da vas zbuni ako baš probate na slepo. Ali važna stvar je da ljudi slušaju sebe, svoje nepca, svoj prosto neki taj subjektivni osjećaj i neretko čujem da ljudi volim da onako malo sladi, što je sasvim okej. Okay. Znači ne vole ta suva, trpka vina i tu se najčešće misli na crvena vina. Tako da onda bi oni trebali da biraju polusuva, recimo, ili da traže vina koja nemaju izražene kiseline. Jer kada nekada kažete somelijeru volim da malo sladi, on će možda pomisliti da vi volite slatka vina. Zato je najbolje reći volim vina koja nemaju izražene kiseline. To je bolji pristup u restoranu nego da mu kažete volite da sladi. Barem iz nekog mog iskustva. Zato što nisu svi somelijeri isti. Oni doživljavaju određene stvari na drugačiji način. To je priča što se tiče šećera. Mislim da je interesantna. U biti ono što ljudi treba da znaju jeste da je najveći broj vina na ovom svetu suvo. Znači veoma mali procenat čine slatka vina. Negde imamo određeni procenat polusuvih i poluslatkih, ali najveći broj su zapravo suva vina. Sad pričaš o tim suvim vinima i koliko zapravo vino može da te zavara upravo tih nekih silnih faktora. Zato postoje sajmovi vina, odnosno koji je pravi izraz? To je pravi izraz. Postoje različiti nazivi za vinske manifestacije. Manifestacije, dobro. Da, recimo ako je nešto onako izrazito veliko, tradicionalno to može biti neki festival, recimo. Postoje naravno ti veći festivali berbe grožđa, ne znam, šupska berba, oplenačka berba i tako dalje. I to su najčešće, tako da kažem, masovni događaj vezani za vino gde događaj posjeti na desetine hiljada ljudi. I ključ je zapravo da se tu mali proizvođači, ono domaća radinost, oni predstavljaju svoje vino. Kada ulazimo u ovaj više vinski, onako ozbiljniji vinski segment, tu onda govorimo o sajmovima, salonima i to su najčešće reči koje se koriste, sajam ili salon. Moja preporuka je da ljudi, bez obzira na nivo poznavanja vina, izdvoje vreme i onako bez predrasuda odu na takve događaje.
Zato što po ceni karte koja je sada recimo 1.500, 2.500 dinara, znači od 10, 15, 20 eura, vi dobijete mogućnost da probate na desetine različitih vina. Kako da probaš da se ne napiješ od toga? Znaš, onda zaboraviš kao šta ti se i dopalo. Jel ima neka tehnika, taktika? Tehnika koju profesionalci koriste nije ni malo lepa i fina, odnosno vino se ispljune. Ja sam čak i neke video materijale delio na tu temu, imao sam dosta negativnih komentara, ali prosto je tako. Naprimjer, recimo ja kao profesionalac, ako me pozovu na neko ocenjivanje vina, ja trebam u jednom danu da probam recimo 60, 80, 120 uzoraka vina. Već posle 15 znate šta bi se desilo. Vjerojatno bih bio ispod stola, a ne za degustacijom. Tako da tehnika degustacije vina profesionalna, imate onaj čuveni klip Andrije i Anđelke, kada Anđelka vrti vino, miriše op, i pljune. Andrije kaže, što ga pljunu bre? Pa lepo vino, greota. Poenta ispljunuti vino ne znači, nije to nepoštovanje, to je više profesionalna stvar. Naprimjer, kada odete na salon vina, želite da probate više različitih zaista vina, više od recimo 5 ili 10, sasvim je okej da ispljunete vino. Treba da vežbate, ja sam vežbao neko vreme pre 10 godina kad sam ulazio u celu priču, sa vodom. I ključna stvar je što vi sve bitne stvari za jedno vino možete da osetite bez da ga progutate. Znači, dovoljno je da vidite njegovu boju, pomirišete, izanalizirate dobro njegov miris, razlijete vino po nepcima, zadržite ga tu par sekundi i ispljunete. I vi ćete dobiti sve ono što treba da znate o tom vinu. Kakva mu je struktura, osjetit ćete otprilike kakav su mu kiseline, koliki je alkohol, kako mu je telo, da li je lagano, srednje ili puno. Prosto jedan opšti utisak o vinu može da se stekne na taj način. Vino se ispljune i to je to. Nije lepo, nije nešto najlepše što ćete vidjeti svakako, a što ima veze sa vinima, ali je vrlo, vrlo praktično i vrlo korisno. Ta tehnika meni omogući da na jednom sajmu, salonu vina, umjesto 5 do 10, probam 30 do 50 vina. I nekako mi to otvara vidike u smislu da ključna stvar raspoznavanja tih stilova jeste da znamo u teoriji kakvi stilovi postoje, odnosno šta od koje sorte možemo da očekujemo, a da onda to i u praksi iskusimo. I to je negde, možda da kažemo, dobitna kombinacija. Ljudi često misle da je degustacija vina dovoljna, odnosno da samo treba da probaju što veći broj vina da bi napredovali. Ako nemate kontekst, ako nemate dobru bazu i, ajde pod znacima navoda, teoriju, ta degustacija može da ne znači apsolutno ništa. Odnosno da to bude samo protraćeno vreme gdje ćete vi se vrteti među istim stilovima, istim vinima, ako ne znate šta treba da probate i zbog čega. To je negde ključ. Sad kad si spomenuo teoriju i bazu, ljudi od tebe uče, gdje mogu da te pronađu, postoji škola vina, postoji kurs vina, ajde samo mi malo više objasni za nekoga, pošto si sada odradio jedan onako mini masterclass o osnovama, definitivno verujem da možemo u svaku od ovih tvojih rečenica ući i otići 10 koraka dalje i objasniti, ali postavio si jednu onako super, super bazu, a gdje može da se nastavi to? Prvi korak bi bio moja stranica na Instagramu koja je doživjela, ajde mogu da kažem, s obzirom da pričam samo o vinima, jednu solidnu popularnost, neki broj pratilaca je tu, prisutan je. Zašto ta stranica? Zato što na onako jedan nepretenciozan način, praktičnim primjerima, raskrinkavam neke mitove, objašnjavam određene stvari i razrešavam neke vinske zablude. Znači, rekao bih da je to neki početni stadijum gdje, što bi naš narod rekao, sve za dž. Znači, ima tu mnogo, mnogo sadržaja i mnogi mi se s vremena na vreme jave, prošao sam ovo sve fenomenalno, šta dalje? To što je dalje, to su neke edukacije koje sam kreirao pre, evo sad će još malo 3 godine. Imam kurs koji je koncipiran tako da je online. Znači, to su video lekcije, snimljene lekcije, gdje vi u 27 lekcija i nekih 5,5 sati materijala sve onako lepo posloženo od A do Š dobijate mnogo više od ovoga što smo mi danas pričali. Znači, bukvalno neko ko apsolutno ništa ne zna o vinima, kada to pregleda, skapiraće da on sada već dobro vlada tematiku. Kurs je pogodan čak i za one koji
znaju nešto, čuli su negde, ali nikad nisu sigurni da li je to to. Znači da malo popuni rupe i da prosto neke stvari posloži. Neka nadogradnja na to se stvorila vremenom kad su ljudi tražili, ok, super su mi ovi video snimljene lekcije, ali aj malo da interagujemo. Onda sam napravio školu vina, koja je isto online, gde kroz dodatne 4 Zoom radionice, znači uživo sa grupom, imamo nadogradnju na te lekcije sa kursa. Ono što je specifično jeste da su ljudi tražili, ajde da zajedno probamo vino. I onda u doba korone, kada se sve to razvijalo, ja sam osmislio te Zoom radionice gde ja njima preporučim 3, 4, 5 boca vina koje će da kupe, iste kupim i ja, otvorimo i zajedno preko Zooma diskutujemo, komentarišemo, što se pokazalo kao fenomenalno. Jer se uključuju ljudi, verovali ili ne, sad sam imao školu vina Amsterdam, Kanada, odakle još beše bilo ljudi. Uglavnom, sa različitih krajeva sveta se ljudi uključuju, zajedno diskutujemo i pričamo o vinima. Što je fenomenalno i nakon toga zaista se dobije jedna ozbiljno dobra opšta slika i faktički postajete ljubitelj vina koji vlada tematikom. Naravno, ima i onih koji su u fazonu, pa dobro, a mi bi nešto ipak ovako, malo više uživo da možemo da se vidimo, što je svakako ima posebni čar. Osmislio sam edukativne radionice koje zasnivam, verovali ili ne, na blind tastingu. Sad neko će reći, blind tasting je više za profesionalce. Ja se donekle slažem. Blind tasting je podjednako zanimljiv i običnim ljudima, pod znacima navoda običnim ljudima. Zašto? Zato što niste opterećeni da li vino košta 3, 5 ili 30 ili 50 eura. Sad baš skoro organizujem jednu radionicu koja će se baviti belim vinima. Ja odaberem uglavnom neku temu. Imaćemo 7-8 belih vina gdje ću ja na slepo sve to poslužiti, odabrati raspored, odabrati vina. Šta mi je ideja? Radionica se zove Beli roller coaster. Da ljude provozam kroz stilove belih vina. Znači da probaju i možda polu suvo belo vino i možda polu slatko, da probaju i belo vino staro godinu i staro 10 godina. Da probaju, prosto da vidite različite boje u čaši, da prosto osete te razlike. Jer najčešće čujem šta je motiv takve radionice. Ljudi kažu, ma meni su sva bela vina ista. Daj šta daš. Međutim, kada prođu tu radionicu, oni shvate, čoveč, koji je ovo svet za sebe. I onda uglavnom, to su te neke edukativne uživo tematske radionice koje radim, recimo možda jednomesečno, najčešće u Beogradu, ali išao sam malo i po Srbiji, bude ono dnevna doza vina, globetrotters, idem, putujem pa malo radim te radionice i to bude spektakularno, vrlo, vrlo interesantno. Ljudima se to sviđa i često se pitao, ajmo, šta je sad sledeće? Tako da razne se teme tu ideje rađaju. Cela ta priča edukacije po meni će tek da se širi, ja imam još nekih raznoraznih ideja koje ću tek razvijati, ali recimo da je ovo neka priča koju radim za sada. Pitaju me često, a kad će neki kurs škola uživo, razmišljam o tome, ali opet hoću da osmislim da to bude onako interesantno, praktično i da bude drugačije od nečega što se inače sreće. Možda će neki kojima je dobar deo ovih stvari već poznat, koji su slušali danas, pitati, aha, dobro, deluje da je to više za ljubitelje vina i jeste. Sve ovo što ja radim je okrenuto ljubiteljima vina i onima koji žele da zakorače u vinski svijet, a možda ne znaju dakle da počnu ili ne znaju gdje da popune rupe. Tu sam ja. Postoje naravno i profesionalne obuke. I tu uvek ljudi mogu da mi pišu, da im preporučim. Postoje raznorazni somelijerski kursevi, profesionalne obuke za one koji žele da rade u restoranu, žele da prodaju vina, žele da rade kao konobari, somelijeri. Postoje neke obuke, ali to ne bih sada trošio puno vremena na to. Vrlo lako mogu ljudi da usmerim, da im preporučim. Slobodno meni neka pišu direktno na mojoj stranici na Instagramu ili ne znam da li mogu mail da ostavim. Da, ostavit ćemo sve što bude u linku ispod, tako da. Kaže ono, bit će, ja nisam youtuber, ali da, kažem dole u ispod ove. Samo za sam kraj, za ljude koji žele da odu da probaju neka vina, spominjali smo vinarije, to je sada u nekom razvoju i doživljava neki svoj boom. Kaži mi da li imaš da preporučiš neko tvoje omiljeno mesto, onako potpuno ovo nije nikakva reklama plaćena, ali jednostavno nešto da bi uputio ljude kao dobro mesto za početak. Evo recimo za ljude sa naših prostora. Moderno srpsko vinarstvo je krenulo 90-ih godina sa nekoliko porodičnih vinarija. Ja bih preporučio da baš od tih vinarija i krenu i da se kasnije šire dalje. Tu su svakako Radovanović, Aleksandrović i Kovačević. Svaka od tih vinarija ima potpuno drugačiji pristup u tome što radi. I drugačije izgledaju i drugačije ćete priče čuti kada ih posetite. Neke vinarije imaju restoran, neke nemaju, neke imaju ako zakažete.
I ovdje ću još jednu za kraj stvar da spomenem. Koju god vinariju da obilazite, najavite se, okrenite telefon, nemojte da vam bude teško, provjerite šta nude, da li imaju neku hranu, kakve degustacije nude, da li može da se plati cashom ili karticom. To je izuzetno važno jer ponekad ne može da se plati karticom. Znači, prosto raspitajte se šta sve nude. Nakon ove tri vinarije krenut ćete da istražujete dalje. Ovo, ima mnogo vinarija sa različitim pristupima vinskom turizmu. Negdje imate prelepe poglede, negdje imate neku dodatnu animaciju ili zabavu, ali ja bih od ovoga počeo. I još nešto, evo da spomenem, što svakako bi trebalo vidjeti, jesu i neke vinarije koje imaju onako jedan arhitektonski doživljaj. Poput Zvonko Bogdana, Temeta u Jagodini, Virtusa recimo, Tarpuš okolina Aranđelovca, restoran koji ima onako lude poglede. Evo, mislim da je ovo za sada sasvim dovoljno. Kolege iz vinske industrije koje možda nisam spomenuo, da se ne ljute, molim ih, nije bilo ništa namjerno ili onako tendencija. Ne, ne, super, hvala ti puno. Znaš šta, sad kad si rekao da razmišljaš o tim radionicama uživo i tako dalje, veoma si interesantan, tvoja energija je umirujuća, držiš pažnju, sve vreme barataš sa stvarno fantastičnim informacijama, pojednostavio si, barem meni kao neko ko je laik u ovom svetu, sa nekim sitnim koracima. Znao sam da šampanjac nije sve i tako dalje, ali sve ostalo zaista za mene puno novih informacija koje su mi pristupačne u ovom trenutku i koje su mi jasne. Tako da ti to neka povratna informacija. Sam zaista uživao u ovom našem razgovoru i bit će mi drago da kad god budeš poželao ponovo dođeš da isprobamo neka nova vina i da se ispričamo. Meni je bilo zadovoljstvo i mnogo ti hvala što si odvojio jedan termin, tako da kažem jednu sesiju na tvom fenomenalnom kanalu da malo pričamo i o vinima, ali ne, opet ćemo reći kao alkoholnom piću, već o vinu kao jednom jednom rečju hedonizmu. I bit će mi zadovoljstvo da dođem, da otvorimo teme, da probamo i neke druge stilove. Bit će mi zaista čast i zadovoljstvo. Čuli ste, živeli. Hvala ti. Hvala i svima koji ste slušali i gledali ovaj podcast. Najbolji način da nas podržite jeste da se prijavite na ovaj YouTube kanal. Drugi najbolji način jesu PayPal, jednokratne donacije i Patreon. I treći najbolji način jeste da putem linkova u opisu podržite zapravo nas tako što ćete pogledati naše sponzore. Dobijate 10% popusta uz kod Kosogor u Kregatinu i u Pasti Marko Polo. Vidimo se sljedeći put.